Prva licitacija za prodaju hotela Partizan u Niškoj banji nije održana. Razlog je što se niko od zainteresovanih investitora nije prijavio. Prema rečima predsjednika opštine Dejana Jovanovića, početna cena hotela na narednom javnom nadmetanju biće ista kao i ovog puta. Da bi cena bila za 25% niža, neophodno je da se prva licitacija održi, makar bila i neuspešna. Ukoliko nemamo dva zainteresovana koje učestvuju na licitaciji, licitacija se ne održava. Tako da cena ostaje ona ista koja je bila u početku. Zato evo da uputim neki poziv zainteresovanim investitorima preko vaše televizije, da kogod je zainteresovan ovo, da uplati depozit i da izađe na licitaciju i na toj licitaciji neka kaže cenu koju on smatra da je realna. Jer onda je licitacija uspela i na sledećim licitacijama bit će cena snižavana. Jovanović smatra da će rekonstrukcija jednog od najvećih hotela u Niškoj banji značajno doprineti razvoju turizma. To kaže, neće ugroziti vlasnike privatnog smeštaja jer je reč o različitim gostima. Samo je bitno da taj hotel bude stavljen u funkciju. Kažem, mi imamo ovde jako puno malih privatnih hostelčića, privatnih smeštaja gde ljudi mogu da dođu, ali bez velikog hotela ne možemo da se bavimo kongresnim turizmom, ne možemo đačkim turizmom, ne možemo sportskim turizmom. Sve te vrste turizama traže uslove koje imaju ovi hoteli Ozrenje Partizan. Američki biznismen srpskog porekla Srba Ilić kupio je hotel Partizan 2003. godine, ali je zbog duga hotel zaplenila poreska uprava koja je i oglasila prodaju. Gostiju nije bilo poslednjih 11 godina. Početna cena je 310 miliona dinara. Hotel ima kapacitet od 132 kreveta, kao i brojne konferencijske sale.